A mi u 150 minuta prelazimo na našu sledeću temu. Verovali ili ne, od svih medicinskih pojmova, onaj koji najviše googlujemo jeste hrkanje. Lekari kažu da je to ozbiljna zdravstvena nedaća, a može postati, to pouzdano znamo, i ozbiljan bračni problem. Jao, Bože. A, Rusi, Rusi. Da li se sećate koliko je za vama neprospavanih noći zbog toga što neko od vaših ukućana hrče? Ja sam ovog jutra odlučio da malo odspavam na klupi u parku, ali to nije uvek moguće. Sada je lepo vreme, a u ostatku godine nije. Da li vaši ukućani hrču i kako izlazite na kraj sa time? Hrčim ja. Moj muž. Živim sam, ali ja hrčim kog slon. Aj, jaj, supruga. Na smenu. Oboje. Da. Kako se snalazite? Ništa, umorni smo toliko da spavamo po topovima. Pa nemam pojma, nisu mi se žalili. Nikad. Moja. Meni ne smeta. Duboko spavam. Dok sam i bio u braku, možda je njoj smetalo, moji gospođe. Od umora se zaspi. A jeste li pokušavali da pomognete tim osobama da prestanu da hrče? Uz zvižduke čisto, onako malo, ili buđenje naglo. Probudnik. Malo ga poguram. Pa malo lakat, malo cmoktanje i tako. Snalazimo se. Uhvatim za rukav i probudim ga i to je to. Možda i hrčem, ne znam, niko mi nije rekao. Daj, Andrija, bre. Omiljeni domaći lek protiv tuđeg hrkanja je očigledno buđenje onog koji hrče, ponekad uz pomoć lakta. Neki naučnici tvrde da se hrkanje može sprečiti ovakvom muzikom sa ukomponovanim sugestivnim zvucima. Bilo kako bilo, za miran i lep san je svakako sasvim dobro da zamislite da ste u nekim dalekim predelima pored ovakvog mora. Još je bolje ako ste zaista pored mora.